Zvonica Dalila stavila tačku na odnos sa carem, gorim u sebi, ali neću. Razgovoru Dalile Dragojevića i Anđele Đuričić, ovog jutra, pridružio se Sandi Kojić, pa su nastavili temu o Filipu caru. Podsjetimo, prvo je Dalila sedela sama u dvorištu, a potom joj se pridružila Anđela. Radije ću da umrem nego da se pomirim, pa da bude još gore. U sebi gorim, fali mi, ali neću da dozvolim to. Ne pada mi na pamet, rekla je Dalila. Treba toga da se držiš, rekla je Anđela. Što kaže matora, ako popije, pa krene na šarm, toga da se čuvam. Kaže mi da sam onda pobedila sebe ako se oduprem, rekla je Dalila. Video sam da te je gledao, rekao je Sandi, kad je uzeo da pobaca poklone od CD-vite. Pozdrav za njih, nema potrebe da se nadate tome više, čovek vas je više puta nabio na onu stvar, nazvao vas bolesnicima, a od tih istih, pod navodnicima bolesnika, koristi parfeme. Da si me pitao, da li će moći sa nekim u kući, sa ovom bagrom, ovom dežurnom, da uradi nešto, ruku bih dala da ne. Strahovala sam od ulaska, ali ovo ne. Večeras je kao nešto mazi po kosi, rekla je Dalila. On se tebi i nati sigurno. Misliš li da se ona njemu stvarno sviđa? To se vidi iz aviona, rekao je Sandi. Šta i nati, imali su odnos dva puta. Eh, da mi je da sam u tom avionu, rekla je Dalila. Mislim da ti je u ovoj odluci dosta pomoglo to što si bila tamo i gledala, rekla je Anđela. Jel možeš da me zamisliš sa nekim drugim muškarcem? Ne, isto tako i ja njega ne mogu, rekla je Dalila. Kako je, bilo kad je Maja ušla, pitao je Sandi, to mi je bilo manje. On je prema Maji imao emocije i ja sam se povukla, rekla je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.